Gospodine Popoviću, ono što ste vi i Mirko Savić na neki način bacili to seme, isklijalo je i malo pre sam rekao predsedniku da vas je sve više, da ste kao jedna porodica i dobio sam podatak da je čak 19 dece više na spisku koja će dobiti nagradu odnosno ove poklone odnosno na prošlu godinu. Pa mislim da ste dobili lep podatak, naselje, da kažem jednostavno koje raste. Kod mene u mojej ulici ima prilike 7 ili 8 novorođenča. Bravo, što je jako, jako dobro. Znači, u 2019. godina bila beričetna i uspešna i nadam se da ćemo tako i nastaviti, jer ovde kuće koje se prazne, prodaju se i tako dalje, mladi dolaze, kupuju i ovo naselje jednostavno živi. Za razliku možda od drugih naselja, a na štetu svih nas, možda negde malo manje, ali ovde kod nas mi smo zadovoljni sa time, tako da se nadam da će i u nekom budućem vremenu ovo naselje živeti kako treba. I ono što je takođe značajno, to moram da kažem, to je rekao i gospodin Lilić, da ta saradnja gradske uprave sa mesnim zajednicama je veoma dobra, osluškujete život i eto i prošle godine čak 3 miliona investirano u infrastrukturu, u sve ono što je dobro. Tako da sve naše mesne zajednice i ova jedna od vodećih su dobar primer one dobre naše pirotske prakse. Ovde možda se kaže da je mesna zajednica kao organizacija možda jedna od najorganizovanijih u gradu. Što je jako bitno. Što je jako, jako bitno i odavde mnogo toga potiče. Međutim, što se tiče samih investicija, mislim da su sve te investicije zastupljene i u svim drugim mesnim zajednicima. Tako je, da. I čak u selima, i ne samo čak, nego možda i više ove godine u selima nego što je u gradu. Ali ne može se odjedan puta sve završiti. Ja uvek kažem, moramo biti strpljivi, doći će sve na red i mislim da ćemo, ako prođemo na sledećim izborima, 2020. godine, znači koalicija za Pirot opet ide samostalno na izbore, mi ćemo da ono sve obećano, što god obećamo, u predizbornom delu sigurno ispuniti, pa čak i više od toga. U ovom svečanom trenutku Badnja je večer, sutra je veliki praznik, krenula je nova godina, evo prilike kao predsednik Skupštine grada i kao Piroćanac, ja bih rekao, da pošaljete čestitke i za novu godinu i za Božić. Pa ja bi svim našim građanima, pogotovo građanima mesne zajednice Tanas Korajić, a i svih građanima grada Pirota, čestitao novu godinu, predstojeće praznike, sa puno zdravlja, veselja i volje za životom. Mislim da je to nama svima potrebno i malo više strpljenja i sve ćemo završiti, sve ono što kažemo, završavamo, nikad ništa nismo ostavili nezavršeno.